Dobrodošli u još jedan moj pogled na svet. Ja sam Ivana Đorđević i volim da se bavim nekim aktuelnim ženskim pitanjima. Ovde, konkretno ovaj mesec, sam posvetila ženskoj solidarnosti i tome da li je žena ženi vuk. Sa psihološkog stanovišta danas ćemo da pričamo sa, tačnije ja ću da pričam, vi ćete da slušate i nadam se da vam se ta opcija sviđa, sa Isidorom Klarić, psihologom, koja ima i svoj edukativni centar Mape Uma, ali o tome ćemo nešto malo kasnije, da krenemo od ženske solidarnosti. Ja sam podržala Isidoru, ona je podržala mene. Dobro mi došla. Hvala, hvala na pozivu i na ovako lepoj najavi, stvarno, i radujem se, iako sam uzbuđena, to ćemo danas razgovarati. Ja volim taj tvoj osmeh kad vidim, znači to je, ja znam da bude razdragano, bez obzira o čemu pričamo. Uvijek je puno energije. Jeste, uvijek je puno energije. E sad, međutim, jedna stvar koja je učestala, danas žene odmeravaju snage, nisu solidarne, jednostavno prisutna je ta neka takmičarska priča između žena koja bi mogla jako dobro da funkcionišu ako se udruže. Kakva su tvoja iskustva sa klijentima na terenu, da kažem, jer ovo o čemu ja pričam je nešto što sam ja videla. Znači, mnogo zavisti, mnogo ljubomore, nema podrške uzajamne. A nemaju podršku ni od muškaraca. I onda imamo žene koje su tako prepuštene same sebi. Pa šta su tvoje iskustva u klijentskom radu? Pa imamo tu neke dve situacije po mom iskustvu. Dakle, prva situacija je da žena se zaista osjeća usamljeno u svojoj borbi da bude uspešna majka, uspešna biznis žena, da redovno trenira, dobro jede, pazi se. I tu sad imamo neki 21. veku, žena ima puno novih zahteva kako u stvari treba da izgleda jedna ostvarena žena. I kada, na primjer, ili muškarac ili druga žena to ne razumeju ili osuđuju na neki način, onda se tu javlja ta borba, ja mogu sve sama. I često dolazi do tog burnouta i to je kada prosto sve snage koje može ona iscedi i nema posle više ni šta da da ni sebi ni drugima i trebaju neko vreme da ona prosto razmisli kako dalje. Dakle, da napravi sebi vreme za odmor, da se dobro organizuje i tako dalje. A ovde kada žena pokušava sve sama, kada se osjeća tako usamljeno u svim svojim ambicijama, onda imamo tu jednu situaciju gde su često umorne i bore se kao lavice same, što može doći do nekog iscrpljenja konkretno. I onda šta mi pokušavamo sa ženama, da ih vratimo jedan korak unazad. Na fabrička podešavanja. Da, i da im kažemo, moraš i ti da zastaneš, taj multitasking možda nije najpametnija opcija, možda bi trebalo da idemo stvar po stvar i tako dalje, i da nađe neki sistem podrške. Gde god. Naprimer, sada, i to je ova druga situacija, gde su se žene već našle i udružile i ima puno ovih ženskih udruženja gde one međusobno podržavaju svoj biznis. Naprimer, i ja znam puno svojih koleginica, čak iz iste oblasti profesionalne, koje me međusobno, ja i one se međusobno podržavamo na neki način i uopšte nema te ljubomore. Mislim da je važno da žena zaboravi na taj stav, meni ona žena ne želi dobro, jer onda se mi povlačimo, imamo te zidove i tako. Ali nekada žena može drugoj ženi da zavidi jer ima lepšu kosu. To se isto dešava, ali na primer... Da li su to needukovane žene? Da li je to primitivno shvatanje ženstvenosti? To su žene koje u stvari ne rade na sebi. A sve više ovi koji rade na svu sreću. Tako da onog trenutka kad žena zaista krene da gleda koje su njene dobre strane, koje su njene slabosti, kako ona sada može da organizuje svoj život na jedan bolj način, onda tu prestaje ta zavist. Ali znači sve počinje sa radom na sebi, znači počinje od epicentra. Jeste, naprimjer, nijedna uspešna žena retko kad će reći nešto loše o drugoj ženi. Tako da to su otprilike nezadovoljne žene koje pokušavaju negde da kažu ona ima frizuru zato što je imala danas vremena za to. Ja nemam. Ja sam morala da skuvam ručak, da spakujem decu za školu i tako dalje. I onda iz neke... Spakovala je i ova isto, samo što... Ali to je sad iz neke samo odbrane, jeste, i kada krenu zaista da razmišljaju o sebi, onda one... razmišljaju, pa ja isto treba da odem kod frizera. Naprimer, kada žena postane srećna i kad brine o svojim potrebama, ali ne to lavovski ja sama protiv svih, nego da se lepo organizuje, vidi kojoj prija, kojoj ne prija i napravi sebi jednu super organizaciju životnu i osjeti tu sreću, onda neće imati takve komentare, čak što više, baš će biti podržavajući. Kakva je uloga muškarca u jednoj, ajde da kažemo, ženinoj sudbini u sistemu podrške?
Da li je to sada brat, otac, muž, muška podrška, pričamo o tome. Ima li toga na Balkanu? Čini mi se kao da oni i dalje pokušavaju da nađu... Spavaju zimski san. Mislim da pokušavaju da nađu svoje mesto pod ovim okolnostima, zato što su oni nekada davno trebali da budu zaštitnici, sve na svetu, oni koji su karijeristi. Znalo se, prosto bile su različite uloge. Pa ja mislim da nije, Isidora. Evo ću da ti kažem. Kažete. Pa je, evo je probala jabuku, nije probala Adam. Je li tako? Da, barem je tako izgledalo. Muškarci su imali, da kažem, iluziju da oni drže sve pod kontrolom, a sada mi se ipak čini da oni ne mogu da se snađu šta je tačno njihova uloga u tom domaćinstvu. Jer žene onda sada mogu i da izgledaju dobro i da se dobro hrane i da imaju uspešne poslove i da izdržavaju decu, vode ih u školu, vode računa o njima i tako dalje. I onda se postavlja pitanje kako ja nju da podržim. I sada pomazi po glavi, ništa više. Znači, pa ja da krenemo od toga, mislim, vrlo je jasno. I moj da muš iskreno ima da me pita, kao, ok, koja je moja uloga sada ovde, pa što otvoreno razgovaramo o tome. Jer ja, na primjer, često imam i časove koje treba da održim, a onda imamo dvoje male dece i tako dalje. Tako da smo se mi, eto, dogovorili, to je najvažnije, koliko sam primetila iz mog iskustva i prosto iz okoline, da je najvažniji dogovor. Dakle, šta je kada kome važno da uradi. Dakle, ako on mora da bude na poslu od 9 do 5, a deca su dovoljno mala da ne idu u vrtić, ok, ja tada čuvam decu, ali ja onda imam časove od recimo 6 do 9 i tada je njegovo vreme za decu. Tako da mislim da pre raspodela poslova više nije... I tu nema posustajanja. Znači, ako se dogovorite, dogovor moraju da poštuju obe strane. Tako. Znači, mora da se bude lojalno obema stranama. I mora da bude dobro. Da bude jasno da se poštuju obe strane. Jer ako postoji poštovanje i dobra komunikacija, onda će biti dobro. Ali ako poštovanja manjka i ako neko misli da je njegov posao bitniji ili da... A od čega zavisi to da li će neko, sad pričamo ovako, kažem, s aspekta tvoje stručnosti, s aspekta klijenata koji ti dolaze, od čega zavisi da li će neko prihvatiti šta je njegov posao i da li će se sad tu, kako se to kaže, da li će ispregovarati? A što baš ja, a kako baš ja? Jer dođe sve, evo sad pričamo konkretno kako to u biti može da izgleda, ti sad dala odličan primjer, ali imamo i situacije gde je sve super dok ne dođu deca. A to su onda nisu, tu više nemaš slobodnog vremena kao što si ga imao. Moraš da se prilagodiš, moraš da budeš u potpuno drugom modu i moraš da se na neki način žrtvuješ, da staviš nekoga ispred sebe i svog slobodnog vremena. Pa čak i odnos. Nisu svi dovoljno odrasli za to. Muškarci mogu duže da budu deca nego... To je sigurno, to i oni generalno kasnije sazrevaju. Ali mislim da to zavisi... Kasnije 40 godina detinjstva kažu da je najteže. Pobeglo mi misle. U suštini mislim da puno zavisi od transgeneracijskog obrasca ponašanja. Šta je to? To je kako su njihovi preci, njihove porodice njih i vaspitali i kakva je generalno kultura te porodice. Jer ako, na primjer, to sad znamo, ako su svi brakovi iza njega bili čvrsti, po svaku cenu da opstanu, majka recimo... Trpelji i brakovi. Tako je, majka je bila domaćica, nebitno je koliko se ona žrtvovala, ona je, dakle, jako... Svi su bili siti. Važno je da su svi bili siti, a muška figura je bila tako, se ne bavi decom i ide samo na posao, onda i on, verovatno, negde muškarac će tada da pretpostavi da tako i dalje mora biti. Čak i u 21. veku, kada se stvari već menjaju. I sada, ako dolazi žena, koja je iz relativno moderne porodice, tu su bili i neki razvodi, majke su se izborile za sebe, radile su i tako dalje, onda tu može da dođe do tog nerazumevanja, ali nije to samo nerazumevanje između njih dvoje kao pojedinaca. Nego je to paket koji stiže. Paket koji stiže. Svako nosi svoj bagaž na leđima. Da, tu sad može psihoterapija puno da pomogne i da se međusobno čuju. Kao šta ti kao pojedinac misliš, a šta si zapravo doneo iz kuće i koliko ti je važno da tvoj odnos sa tvojom suprugom opstane, da li ti hoćeš da se promeniš, neće, na kraju krajeva 21. vek je
Ja podržavam sve izbore. Meni se dopada tvoj rad od samog početka i ono što, zašto ja tebe provociram sa ovim pitanjima, ja te provociram zato što ja znam nemali broj obrazovnih žena koje pristaju na neke sulude kompromise. Znam nemali broj muškaraca koji misle da je vrhunac roditeljstva promeniti detetu pamperska da napuni godinu dana, jer to tada nije mešao posao, mamin posao. Da, da, to je onda točno. Je čuvao njoj decu, oprao je njoj sudove ili uključio mašinu da, njoj. Meni često mi kažu, a tebi tvoj muž pomaže. Kao da se ti pa, sad napravo pomaže, mi, ali i ono što on želi da ih čuva, da, on je njihov otak. Valjda je... potpuno ravnomerno i prirodno da oba roditelja učestvuju u roditeljstvu. Mm. Ali me zanima sada, pomenula si psihoterapiju. Psihoterapija je jedna jako korisna stvar. Ukoliko si dovoljno svestan da može da ti pomogne. U stvari, ukoliko tražiš pomoć, pomoć ćeš i da dobiješ. Ali imamo situaciju i dan danas, pomenula si 21. vek, da jednostavno kod psihologa idu ludaci. Nije valjda kaže lud pa da ide kod psihologa. Ja ne znam kako se ta ludost može izleči kod psihologa. Ja bih baš volila da vidim. Ali čujem recimo da kaže, ne, nije ona u depresiji. Pa rekao, što je otišla štitna? A što je otišla štitna? Što ima sve bolesti psihosomatske ikada? Znači, pa nije to otišlo od masnih kolača i vojne muzike, nego je to otišlo od neurednog života. To je sad već negde poznato da žena koja trpi... Žena će pre da ode na psihoterapiju. Jest. Ali on treba da ode. Šta ćemo s njim? Pa i oni su sad krenuli da idu. A jesu? Jesu. Ili oni su i dalje onako stidljivo ili su... Mislim da se kriju, ali da idu. Da je to već prvi korak u suštini. Dobro, to da. Je, to je dakle, vrlo ranije vrlo nije dolazilo u obzir da muškarac ide na psihoterapiju. Jer on, prvo je jako važno da sakrije svoje emocije, da. Jer je vladala i neka paradigma da su emocije potpuno suprotno razumu. A ne da emocije pomažu razumu da donese neku dobru odluku, da ima strateški pristup generalno odnosu, što da kažemo, muškarci vole da kažu mi imamo dobru strategiju. Tako da oni na psihoterapiju su počeli da idu, ali u tajnosti. Tako da mislim da je sledeći korak da je to sad već okej. Okay. Da će da prežive da nisu ovaj, roboti i da nije samo jak onaj koji ne pokazuje emocije, već onaj koji zna da ih kanališe i upravlja na pravi način. A to znači i da podrži svoju ženu, da održi svoj brak i tako apsolutno, da brak, održanje da, braka nije samo na ženi. Da, ali dobro, na primjer u parkićima primećujem da ima puno više muškaraca nego prostih su iz kuće, da žena može da sredi. Isterani iz kuće nisu tamo svojom voljom. Ne, mislim da situacija ide na bolje. Koliko god i dalje ima ta, tih sramotnih misli kao ona je, da, ona sad nije kući, ne čuva decu, ona sad ide da gradi karijeru i ostalo. Koliko se menja kulturološka pozadina? To, da li je ona sređena, iz kakve on porodice dolazi, koliko su nove generacije muškaraca i žena prihvatile nove obrasce koji su mnogo, mnogo bolji po njih, koliko su izašli iz tradicionalnih šablona, da ona sedi kući. Meni se čini da smo mi sada, dakle, da je ova generacija novih očeva prva generacija koja može i hoće da prekine obrazac. A to je sve donela ova klima, ti možeš da uradiš šta god želiš, ti možeš da napraviš život po svojoj meri, tako da čovjek više ni ne razmišlja toliko koliko god to bilo teško, to je jako teško, mi smo ipak i neki rezultat... Skloni razmišljanju, jesu. Tako je, da imamo neka svoja već viđenja i uverenja i tako dalje, i to je jako teško sad razbiti, ali se preispitujemo. I mi i muškarci. Da li je ovo stvarno ono što ja želim? Stavili smo znak pitanja na sve što su nam rekli do sada. Da, apsolutno. Da. To je... Pogotovo ja mislim da i trenutno žene koje su se razvijale sada, recimo, koje imaju između 40 i 60 godina, ja mislim da su se one probudile. Mm-hmm. A to su sad majke, ove nove dece, sinove i tako dalje. I one puno rade na sebi, imaju puno ženskih udruženja i mislim da i to doprinosi ovoj promjeni klime. Jer ona shvata da je važno da i ona bude srećna. Da niko neće... Da dođe da je moli da bude srećna, da mora sama. Kaže, kako ću da plivam pa svojim rukama. Tako, kad naučiš, tako. Sam ćeš. I ima ona klasična, kada ideš u avion, prvo moraš sebi masku, pa onda drugom. Da. I to je najvažnije što one trenutno shvataju, zaista, po svim ovim edukacijama, pozitivnim promjenama. Mislim da je to dobar znak. Zaista. U tvom edukativnom centru Mape Uma radite na fokusu. Da. Vežbate, kaže, to si mi ti objašnjavala, kad ja kažem kako se vežba fokus, pa kaže mišić kao i sve ostalo. Ja kažem, pa fokus valjda imaš i nekako ga naučiš ako misliš da dobiješ rezultat. Međutim, ono što mene zanima,
ti radiš dosta sa osnovcima, naravno radiš sa svim starosnim grupama, ali kad pričamo sa osnovcima, novo doba digitalno donelo je osnovcima jednu ideju o brzini i manjak fokusa nekako beži, kao ono igrici, znaš, tamo si upao u neku vodu, ako ne gledaš pravo, opet si upao i ne, imaš samo jedan život, nažalost, ne imaš ono kao 9 života ili koliko već u igrici. Sa čim se u svom centru srećeš, sad malo da prebacimo temu na fokus, sa čim se srećeš u radu sa novim klincima, sa nekim novim klincima? Pa imamo sad neke nove probleme kod njih. Glavni problem je koncentracija, to je definitivno, i što oni zapravo ne znaju kako da uče. A da to ali prija to nije niko naučio? Nije. Nisu ni nas učili, nas su forsirali, pa je učio kako je ko znao. Pa da, ali sada više ne mora. Dakle, sada se zna šta tačno čovek u skladu sa njegovim razmišljanjem i njegovim umom može da uradi da se ne bi maltretirao, nego čak da uživa u nekom procesu učenja, da to bude efikasno i pametno. Naprimer, meni šta je najefikasnije kada dođu na prvi čas, to je Pomodoro tehnika. Ne znam da li si čula. Nisam. Pomodoro tehnika napravio i osmislio je u stvari Francesco Ćirilo još 1980. kad je on bio student. I onda je on pokušavao sebi da organizuje vreme tako da uči što efikasnije, a ne da uči da satima. Da gubi vreme. Da, i da gubi vreme, ne zna koliko šta naučio i ostalo. I on je shvatio da je optimalni neki vremenski period koliko treba da, koliko treba da se uči 25 minuta. I dnevno. 25 minuta, pa 5 minuta pauza. Dakle, moramo da pravimo te kratke pauze. I onda i radimo u tim nekim intervalima, može 4, ta takozvana pomodora. Pomodora tehnika je dobila ime jer je on imao onaj... Paradajz. Da. Da, ni italijanski paradajz, imao je kao štopericu, tajmer u stvari, gde je navijao na 25 minuta i sada ja kada učenici dođu kod nas na prvi čas, ja ih pitam koliko dugo učite bez pauze, to su đaci 5., 6., 7. razred, i sad ja tu dobijam odgovore od 3 sata do 7 sati, ja kao ne napraviš pauzu 7 sati i šta naučiš, to nisu odlični đaci, to nemaju oni sve tepice, jer oni se muče, oni su navikli, ja ću sada da sednem i da učim i da se malo tretim, i proći će strašno puno vremena i ja neću ni znati šta sam naučio, šta nisam. A ovako, kada im kažem, hajde probaj 25 minuta i 5 minuta pauza, već sledeći čas vidim, nastavnice, ja sam probao i mnogo mi je bolje. Tako da mi njima ograničimo vremenski period učenja i to zapravo... Ali sama činjenica da posle 25 minuta ti imaš nagradu od 5 minuta, da, koja je odmor, je vrlo stimulišuća. U vreme kada se ja bila đak, nije postojala nikakva stimulacija, bila je kultura straha, ja o tome stalno pričam, da će se nešto strašno desiti ako dobiješ lošu ocenu, da će se nešto strašno desiti ako propustiš lekciju. Neće se desiti ništa. Evo, ja sam završila sve svoje škole, nije se desilo ništa strašno, da kažem svima. Samo je poenta ovo što si ti sada rekla, novo doba nam donosi nove tehnike i hvala Bogu možemo da budemo povezani. Da vidimo šta se negde, kako se negde drugde i drugačije uči. Pa jeste i može biti bolje, zaista. Drugo, ono što bih volao da kažem je da mi imamo neka 4 tipa učenika sa slabom koncentracijom. I oni se razlikuju sa svojim izazovima. Prvi jeste ovaj koji si vjerojatno ti bila. Dakle, ja sam probala različite, da se desi. Ja sam probala različite tehnike, ali meni je pomagalo konkretno kada učim uveče i posle toga odspavam. Da, to je pametno. To nisam znala šta se desilo. Ali znala si intuitivno, jes. I mi im kažemo da ponove pre spavanja, samo na brzinu, šta su učili tog dana. To je davalo najbolje rezultate i mogla sam da naučim, čini mi se, celo poglavlje istorijske. Ti si imala, ono stavim knjigu pod hladom. Bukvalno sam primetila da to radi. Nije to za džabe tako. Ali suštinski imamo tog nervoznog tipa učenika i njih pokušamo da opustimo. Da im damo neki sistem podrške, upravo to što si ti rekla, ništa se neće strašno desiti, čak i ako ne naučiš sve moguće detalje u knjizi i ostalo, jer oni mnogo uče i onda su u stresu i panici, izađu, ne mogu da se sete ničega. Tako da nervozni tip učenika, njemu je jako važna podrška. I onda mi kad prepoznamo u našem centru nervoznog učenika, to su samo reči hvale, podrška i tako dalje, onda imamo hedoniste, ne znam, verovatno si ih srela kroz život, to su oni mali šarmeri koji samo vole da uživaju i tako dalje, onda ih mi stavimo pred knjigu i zašto mi ovo radiš, a onda kod njih pokušavamo da nekako osmislimo način da uživaju učenju. Kao, evo, možeš ovo da nacrtaš, ovo možeš da ispričaš, oni vole taj moment da se pokažu kako su oni nešto naučili i ostalo. Treći tip učenika je sanjar. Dakle, to su oni koji prosto toliko su zbunjeni nekada da oni nisu, nije im najjasnije šta tačno treba da urade.
I onda oni sede za knjigom, ali ne znaju kako nešto da zapamte, nije im dovoljno jasno. E, njima samo damo uputstvo. Samo im kažemo, evo sad prvo vidi znači, koja je tema. Znači njima treba šanati prikaz. Tako je, vidi koja je tema, podeli lekciju, izvuci ključne reči, napravi asocijacije i posle tog uputstva oni mogu da budu i takmičari i najbolji đaci, tako da baš imaju potencijal. Samo im treba da dati to uputstvo. I u stvari svi smo mi različiti u tom načinu. Jeste, kako... i mi uvek kada dobijemo, da kažem, novu decu, nove učenike, pokušavamo da ocenimo šta im tačno treba, gde su oni zaglavili, gde su se blokirali. Jel hoće da ti kažu? Šta im je dobro? Neću. I kako ti onda pomoću lupe izražuješ ono što... Pa pitam neka. pitam neka zanimljiva pitanja. Šalim se za lupu, za detektor, za metal. Pa ne, ali pitam ih kako izgleda tačno tvoj proces učenja. Ako on uči 5 sati, ja uhvatim ga tema, znam da će blokirati, znam da je to nervozni tip. Ako vidim da je lider grupe, da je jako simpatičan i ostalo, može mnogo brzo da upije informacije, ali mi kaže da ne dobije, nema sve petice ili nije čak ni odlično, pretpostavit ću da toliko voli da uživa da... A šta je četvrti tip? Prekinula sam te. Takozvani cool učenik. Opa! Da, oni su u najvećem otporu, iskreno, ali... Znači, oni su iznad školovanja edukacije. Jeste, njih to ne zanima, oni imaju neko svoje društvo, oni može da ih zanima sport, može biznis, dakle, bilo što ih zanima, oni misle da su iznad svega i oni su jako vezani za svoju socijalnu grupu, za svoje društvo. I ono gde njih pokušavamo na neki način kupimo, vratimo gde treba, da im nađemo neke dobre idole koji njima odgovaraju. Aha. I onda da vidimo da li su ti idoli, kako su oni učili, da li su bili dobri u školi i tako dalje. Tako da za svaki neki tip učenika, tip problema, mi pokušavamo da nađemo najpribližniji problem. Da. A i naš kurs traje 3 meseca. I to nije slučajno, zato što za 3 meseca imamo tačno vremena da vidimo iz kog ugla možemo da priđemo detetu. I onda zovemo i roditelje pa ih pitamo da ih prebacimo možda u drugu grupu sa drugim učenicima. Hoće roditelji da sarađuju? Budući da kod nas hoće. Kod nas hoće, jer to su roditelji koji su spremni da pomognu. Koji su, hoće promenu. Dođite i pomozite vam detetu da lakše uči, da se ne maltretira u školi. I to je ono klasično. Mi im kažemo na početku, zaista ocena kao ocena može da bude, da nije merilo znanja, ali je jako važno da on ne uči po ceo dan ili da ne uči puno, a da ne igra bez rezultata, mislim. Tako je, zato što im se to, taj manjak samopouzdanja, šta će onda pomisli? Zašto je Milica pametnija? Ja nisam dovoljno pametan, ja nisam dovoljno sposoban. Pomisli će da je glup, da se kompleks manja vrlo, ništa neće da... Tako je, i onda zato mi hoćemo da oni zapravo dobiju dobre rezultate, jer šta se dešava? Kad imaju to samopouzdanje, ono se kasnije transferuje u druge oblasti života. Kaže mi jedna mama, ne morate ni da naučite da uči, uopšte sve super, ona je krenula opet da komunicira sa mnom. Jer se dete otvorilo, jer je pomislila je sve je okej, nije problem u meni, nešto nisam radila na dobar način i onda je tu suština. Mi hoćemo samo ono što oni već imaju u sebi. Da ga razbudite, iznesete na površinu i pomognete da radi bolje. A škola je taj neki prvi prozor u svijetu gde se prikazuju znanje i veštine. Pa ne, najviše sede tamo i dobijaju najviše informacija povratnih. Da li sam ja dobar, nisam dobar. Naprimjer, Albert Bandura, samo efikasnost, definisao još 1997. godine. To je da li ja verujem da mogu da budem uspešan u nekoj oblasti. I sada to zavisi, samoefikasnost utiče na samopoštovanje. Jer, na primjer, ako je meni važna neka oblast, meni trenutno nije važno da budem dobra u košarci, na primjer. I ako ja nisam dobra u košarci, meni to neće uticati na samopoštovanje. Ali ako ja znam, na primjer, da ja ne mogu da naučim 20 reči za 2 minuta, to će uticati na moje samopoštovanje, jer mi je to jako važno, time se bavim, to je moj profesionalni razvoj. I tako je deci u tom periodu jako važno da budu uspešni u školi. Zato što ona vide, dobiju neki povratan rezultat. To je njihov mali svet. Tako je. Svi žele da uče što manje i da imaju bolje ocene. Jer kasnije oni dobiju, ja sam pametan, ja sam sposoban, ja mogu sve i tako dalje. I onda mi pokušavamo to samo da im osvestimo. Mene zanima jedan moment, pomenula si sada komunikacija roditelja i dece. Kroz edukativni centar, mene zanima šta je tvoj zaključak? Koliko su deca otvorena prema roditeljima i da li
Ja sam primetila neke roditelje koji baš ne umeju da komuniciraju sa decom. I to me jako kao ljudsko biće porazilo. A deca bi možda čak nešto jadno i rekla, ali stalno naiđu na zid. Ali ne nailaze na zid samo kada je u pitanju to samopouzdanje, nego nailaze na zid i kada žele da se pomaze. Ima roditelja koji su drveni, ima roditelja, kad kažem drveni, potpuno, kako bih rekla, operisani od bilo kakvog dodira, nežnosti. Primetila sam da ima roditelja koji bi nešto i da urade, ali ne znaju kako, ni njima niko nije pomogao. Da li imaš klijente koji su, kako bih rekla, roditelji koji žele da rade na svom tom putokazu do boljeg života? Pa kažem, kod nas u centru mi stvarno volimo naše roditelje, zato što oni dođu iskreni i otvoreni za promenu. I to je lepo. A što se tiče komunikacije sa decom, mi najviše radimo na tome da vidimo kako ko daje i prima ljubav. Naprimjer, postoje onih pet jezika ljubavi koje Gary Chapman definisao i sada svako od nas na različit način prima i daje ljubav. I ako se taj jezik ljubavi razlikuje između roditelja i deteta, onda mi pokušavamo da ih istreniramo, da daju ljubav onako kako detetu prija. Jer onda se otvara negdje. Jel hoće roditelji da slušaju? Hoće. Samo za promjenu treba vremena. Oni krenu, ali se jako brzo vrate u svoje svakidašnje stanje. Zato što za bilo koju promjenu, ja se sećam, mene pitala jedna studentkinja, ja ne znam gde meni ide vreme, šta da radim, sve pokušavam i tako dalje. Ja sam mi samo rekla, kupi sat. Da li imaš sat? I to je rešilo sve njene probleme, jer ona nije ni gledala koliko joj treba vremena, ne znam, od kuće do fakulteta. Ovo je fenomenalno. Da. I ja svako mi kaže, kupi sat i gledaj na sat. Koliko ti vremena treba? Ovako ona, ako ona krene da radi nešto, zašto misli da će trebati pola sata i pogleda u sat i kao, prošlo je 3 sata, dakle nisi gledala na sat. Da, nisi organizovala svoje vremena. Tako da postoje ti neki lak, ta neka laka rešenja ozbiljnih problema. Tako da eto, to pokušam. Pitam te da li roditelji hoće da slušaju kad su đaci, zato što roditelji već kada dođu u fazu roditeljstva, jednostavno misle da oni zapravo sve znaju i da im više ništa ne treba. I sada se ti pojaviš sa nekom idejom kako dete prima ljubav i kako da mu ti pružiš ljubav, valjda sam ja roditelj, valjda ja znam moje dete i tako dalje, ili ko je nas učio, nije pa niko pa zato neće, kako je oni uspalo. Neće upisati kurs kod nas. Da li su i dalje tvrdokorni u tome ja znam i ja neću da mene neko uči, a vide da ništa ne ide, recimo? Ja nemam iskustvo tako, ali nama godišnje prođe 1000 učenika kroz centar. Tako da ipak je, oni su otvoreni, roditelji, da dođu i da upišu, znači, i da rade na sve. Dolaze u suštini ljudi koji već znaju šta hoće, šta da očekuju. Da, oni samo žele promenu i otvoreni su ka toj promeni. Mi kada im kažem, u suštini mi sarađujemo, kurs sluša dete, ali mi često zovemo roditelje, dajemo im feedback, savjetujemo ih kako dalje, slušamo njihove potrebe, da li su oni nešto primetili kod deteta. Naprimjer, mi kad svako dete završi kurs, mi imamo neka 3 faktora koja merimo da li je to bilo uspešno. Prvo je detetov uspeh u školi, da li je došlo do pomaka. Drugo je komunikacija sa roditeljem, da li je roditelj nešto primetio, da li je dete otvorenije, ima više samopouzdanja, srećnije na kraju krajeva. A treći faktor je anonimna anketa. Opa! Da, gde? I onda sve sam pokrila. Ne mogu, moraju da mi kažu istinu. To je zanimljivo. Da kažem, časove predavanja, kako se zove uopšte radionica? Pa uglavnom jednom nedeljno. O, pa dobro. Ja sam mislila da je češće, znaš, ja sam se već spremila. Ne, to je 12 predavanja u suštini raspoređenih u 3 meseca, plus imaju diplomiranje 13. čas. Imate li neke visere? To je omiljeno, pa... To je moj omiljeni čas, 13. čas, kada oni pišu sastave, šta su sve naučili i tako dalje. I ja se podeliš neke bisere, ako možda se setiš sada ovako ad hoc. Pa da, na primjer, sećam se učenica, ja je pitala kao, šta ti je najviše pomoglo, koji čas ti je bio najznačajniji, misleći da će mi kaže, naučila sam mnogo brže da čitam, sad mogu da zapamti 50 reči u nizu, crta mapi i ostalo. Ona mi rekla, pa ne znam, mislim da sam sada ipak srećnija. Da ide, više idu na tu sreću i onda se mi svi raspekne. Dobro, znaš šta, da li je sreća, evo da i tu temu obradimo, da li je sreća nedostižna kategorija danas?
Da li mi imamo nesuvislo očekivanje od sreće? Da li mislimo da sreća traje večno? Sigurno da imamo problem sada. Sa srećom. To je sigurno, zato što nije više ni da treba da budeš srećan ili želiš, nego moraš. Imaš sve ispred sebe, 1000 opcija i tako dalje, ali kad imaš 1000 opcija, mnogo je teže da izabereš nego da imaš 2. Da. I onda tu nastaje problem. Šta sprečava danas čoveka, ženu, dete da budu srećni? Pa mislim da je to moranje, da budemo uspešni u svakoj oblasti. Ako slučajno neka oblast zaškripi, onda mi nismo onda mi neuspešni u svemu. Jeste, a imamo društvene mreže, hvala Bogu, pa da se uporedimo sa Ajde drugim. Ajde mi napravi paralelno društvene mreže na početku, kako su krenule i danas taj teror sreće, mladosti, lepote, svi su uspešni, svi su savršeni. Može li da se živi nesavršen život u doba društvenih mreža? Ili to nije popularno? Sa psihološkog stanovišta. Pa u suštini jako je važno da se čovjek upoređuje sam sa sobom, a ne sa drugima. I da ima to u glavi. Jer ako se mi upoređujemo sa drugima, nikad nećemo biti srećni. To je to. A suština sreće, što kaže Tony Robbins, je da uvek budemo u razvoju. Šta ja želim sledeće za sebe? Kako znači, ja mogu novi da napredujem? Novi cilj, jeste. Jer čovjek koji je ostvario sve na svetu, pa posle godinu u 20 da kaže, pa malo mi je dosadno. Treba mi nešto novo, jel tako? Tako koji je taj procenat razvoj? Dosade? Kad se javlja dosada? Sad kad si rekla malo mi je dosadno. Ljudi postignu mnogo što šta, onda na kraju krenu recimo iz nekog ekstremnog siromaštva, dođu do nekog proseka, dođu do nekih velikih visina i onda kada baš treba da uživa u životu, desi se da on jednostavno shvati da eto, krenu put nekog poroka, život nema smisla, krenu filozofiju onog besmisla i koliko sreća može da traje zapravo? Pa, živi se čovjek na sve navikne, pa čak i na sreću. Tako da, ako nema, ako smo se navikli na neki standard, koliko god on bio dobar, divan i tako dalje, bit će nam dosadno i treba će nam novi cilj. Ali problem je i danas, zato što mi nemamo usputne stanice gde hoćemo da stignemo. Mi svi hoćemo najveće, najbolje i tako dalje, a nemamo kako do toga da dođemo i onda ne proslavljamo, na primer, uopšte te male uspehe. I to je isto jako važno da čovjek sebi kaže, odlično sam ovo uradila, sad mogu dalje da se nagradi, prosto i tim osjećanjem ponosa. Onih 5 minuta na 25. Da, bukvalno, eto tako. Ali suštinski na sve ćemo se navići i jako je važno da znamo koje su naše vrednosti, šta mi želimo u stvari. Dakle, ne žele svi ljudi isto, iako se to možda danas tako čini. Nekome je sasvim super, ja znam puno žena, domaćica, koje su stvarno srećne u toj ulozi. Ako su ispunjene na 1000 načina, vole da sede kući sa decom, kuvaju i tako dalje. Ima žena koje obožavaju svoju karijeru i tamo crpe energiju. Tako da, žene, konkretno ako pričamo o ženama, sve žele nešto, ali ne žele sve žene isto. Ovo mi se sviđa. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Nadam se da ćeš mi doći sa još nekim biserima ponovo. Ja sam naučila kako beše da budem srećna. Sad sam mnogo srećnija. Da. Ti očekuješ konkretno, ona ti odgovora uopšteno. Abstrakcija čista. Mislim da si potakla ljude koji su ovo gledali sada da malo više razmišljaju o tipovima, kako se uči, da škola nije bauk, da ljubav nije bauk i da sreća ne traje večno, nego da je svaki put nešto drugo sreća i da idemo ka tome i da proslavljamo te neke male međuuspehe, međustanice. Hvala ti puno, pratimo Mape Uma na Instagramu i družimo se vrlo brzo ponovo. Hvala. Bile su ovo Mape Uma, Isidora Klarić i naravno Moj pogled na svet. Ostavite komentar ukoliko vam se nešto dopalo, postavite neko pitanje i naravno kliknite na zvonce da svaki sledeći put kada nešto objavimo na kanalu budete upoznati sa novim sadržajem.